Evo, dok se polako okupljamo, pozdrav dame i gospodo, volim da vas oslovljavam, tačnije svi treba se oslovljavamo sa dame i gospodo. Nismo mi ni drugovi ni drugarice, nismo mi ni čuvali ovce zajedno, nismo mi ni braća ni sestre, naravno, jer da bi neko bio nekom brat ili sestra, treba da izvinete mnogo nečega da se pojede da bi se tako oslovljavali. Tako da, dame i gospodo, najbolje da se tako oslovljavamo i da se tako, što se kaže, pitamo, dozivamo, sabiramo. Bićemo jednog dana braća i sestre kada pokažemo neke stvari da smo svi tu jedan za drugo. Dakle, evo malo pre nego što temu naslova, Srđan će od 21 čas da bude, znači od 21 čas Srđan live radi. Ja sam došao do Neše, juče imao, trebao sam juče uveče da dođem do Neše, ali igrom slučaja nisam došao, Neša imao jedan napad, napao ga jedan neka budaletina, ali to će on Neša da vam objasni podrobnije o tome, da ne pričam ja. Ja sam samo teo da vam kažem jednu stvar, da mi se javi čovek, to jest da nam se javi u inbox stranice ili meni, ostavio sam mu telefon, još kad smo bili prvi dan na protestu za ovaj zakon ovdje ispred Skupštine, za restituciju, ljudi, da ne zaborave, jer sam ja nešto, tada mi bio ugašen telefon, pozvao sam sebe s njegovog telefona, ali jednostavno nisam mogao da nađem taj telefon da me on posle pozvao, ili nisam uspio sebe da pozovem, tako da čovjek iz restitucije da se javi. Mi smo naravno antikomunisti i veliki smo protivnici oduzimanja imovine kao danas, tako i onog što su 44. i 45. ovi takozvani oslobodioci ili ljudi koji su mislili da su oslobodioci, opet tu ima i zavedenih ljudi, naravno jedan broj, nećemo njih sve da stavljamo u isti koš, nisu svi bili komunjare, nisu svi osjetili benefite, nisu svi uzimali nekom imovinu, nego mali broj ovih komunjara najvećih je to radio. Tako da, mi se protivimo svakom oduzivanju privatne lične imovine, svako mora da ima određenu imovinu koju ne može niko da mu uzme ni zbog čega, zakon o ličnom bankrotu, zakon o restituciji, naravno, jel te, nikakvi mi nismo komunisti, niti nešto slično tome, nismo nikakvi ni kapitalisti, nismo, još manje smo globalisti, ali moraju da se znaju neke osnovne stvari. Dakle, nadam se da ste spremili da ste spremni za snimanje, znači Srđan vam je pokazao praktično sve, pošto mi nemamo pare, ti monopodi koštaju karbonski, mi smo imali taj jedan, ali nažalost taj jedan nam je pukao, tako da ti monopodi karbonski preko interneta i to je 20-30 eura da se dobavi, a ovako lepo ona jedna motka, tačnije ono jedno drvo, onaj jedan stalak za taj monopod je 200 do 300 dinara, 150 dinara je onaj đavo za držanje telefona, ukucate to čekićem, ovaj ekser čekić lepo stavite, nađete ekser odgovarajući koji treba se ukuca, onda uzmete dalje čekić, ponesete za sobom za svaki slučaj, znači onda kad svako ima sa sobom tako i snima, onda njemu policija ne sme ništa. Ovi što pokušavaju da budu kao Velja Nevolja, prvo ljudi, taj Velja Nevolja je za sve vas u tom smislu mangupstva, mangupluka, kriminala, institucija, vi ste obični šibicari, jajare i klošari, znači vi ste najobičniji, najprizemniji oni šibicari, jajare i klošari koji tu glume nešto, razumete, sa tim nekim fantomkama, kapama, kapuljačama, ali da ne pričam o vama, vi ste govna obična, razumete, panduri, znate i vi šta ste, vi ste panduri, znate dobro šta ste. Nadam se da ćete nekada preći na stranu naroda, a to će biti u subotu, da ovaj diktator osjeti da ne sme da radi kako on hoće i koliko hoće. Znači, nemojte budete njegova falanga, nemojte da budete slobodno, da se vi sklonite, a mi ćemo, jel te, svi poneti, kako se zove, telefone, snimat ćemo i ova postavlja za telefon, pa slobodno se vi sklonite, nije nikakav problem, da vidimo da imali više nas ili tih njegovih sendvičara i tih njegovih crnih legija. Tako da, ponavljam još jednom, u 21 čas Srđan radi live, evo sad ćemo sada Neša da vam se obrati o tome šta mu se juče desilo, kažem, ja sam igrom slučaja, nisam došao sinoć do Neše, ja vrlo, skoro svaki drugi, treći dan banem tu do njega, vidimo se, ispričamo, ali igrom slučaja nešto me odvelo na drugu stranu, pa nisam, kako se zove, došao tu do Neše, ali evo sad da vam se Neša obrati. Poštovanje, Neša. Poštovanje, Aci. Šta je to bilo sinoć? Evo, sinoć, ja sam sedam minuta šadao, kao što vidiš, ovaj komarni prozor je uvek otvoren, mrežao, tako da vidim ovde sve napolje. I vidim neko onaj čošak tamo, taj ugao tu, neko je preskočio i evo ovde, ovo mesto, tu je stao i urinira. Krenuo da urinira, da? Da, urinira tu. Ja istrčim, pitan ga, rekao, šta radiš tu?
kao, pa vidiš valjda šta radim. Pa rekao, jes tu došao da, da vršiš nuždu gde ja spavam pred moju šatru? I on meni kao, pa šta ima veze, kaže, ovo je, kaže, javni prostor, rekao. Javni prostor je tamo van ove ograde. Čim je ovde ograđeno, znači to više nije javni prostor. To je moj prostor ovde, gde ja imam prijavljen protest i ne smeš da budeš, pogotovo ne da to radiš, da uriniraš ovde pred mojim šatorom. I, ovaj, i taj kreten je, koliko sam ga video, bar onako, između 20 i 22 godine imao, maksimum 22 godine, nije više imao. Imao neke crne pantalone na nogama, crnu duksericu i kapuljaču na glavi. I, ovaj, i on kao, počeo tu nešto bezobrazno, znaš, da se ponaša, znaš, i ja ga gledam i ja mu kažem, prvo rekao, ako te roditelji nisu vas pitali da se tako obraća starijim ljudima, koji rekao, ne mogu deda ti budem, ali skoro tu, rekao, ako te roditelji nisu vas pitali, ja ću da te vaspitam. Prema, kao on, nemoj, kaže, pazi ti, nemoj ti da vodiš računa što sam ja ušao ovde, nego vodi računa ko dolazi ovde, ko te snima. E, čim je to rekao, onda sam znao da je 100% poslat od nekoga. Nisam 100% siguran, ali 90% sam siguran ko je tog dripca i klošara i kretena poslao vam. Što kaže, balavac još mu mleko curi iz usta, on će meni tako da se obraća. I počeo tu, ja ga onda uvatim i gurnem ga, prebacim ga tamo preko ograde i on je stao ovde gde ovaj tabak, gde ovaj natpis, da ne sme niko drugi da ulazi, sem veterana. I on meni kao, pazi ti šta pričaš, kaže, mi smo veoma jaki i opasni. Ja sam, ko rekao to vi? Koji ste rekao to vi jaki i opasni? Znaš šta je rekao balavac? Rekao, prvo obriši te sline i mleko iz usta što ti curi. A drugo rekao, to koji ste vi, ja ne znam koji ste vi, nit me interesuje. Ako misliš mene da uplaši sa tim vi, ja se ne plašem, rekao, takve kišnih lisa, pošto si ti i taj ko je tebe poslao ili ti, ne znam ko su te poslali, a ne interesuje, rekao, samo da znaš ti i ti tvoji koji ste jaki, da se ja vas ne plašim. Rekao, ja sam takve balavce, rekao, ovde, rekao, 80. i 70. godina preko nogu prebacivo, da ne kažem preko čega drugog. Prema tome, ja sam odrastao na ovoj kaldrmi i ti, ako misliš mene da uplašiš, na pogrešnu si osobu naišao. I on onda kao, nemoj ti, kaže, da se mi vratimo, da ti porušimo i ogradu i šatu. A ja rekao, tako je, jeli? E, slušaj, rekao, sad majmune balavi. Da ideš, rekao, odavde, a čekam vas. Dođi ti ili ti, ne znam ko su vi junaci koji ste jaki, batinaši, ne znam šta ste vi umisli, da se neke nove velje nevolje, pošto vidim crno se oblači, rekao, znaj kretenu, jedan retardirani, da se ja vas ne plašim. Evo, rekao, ja sam sam ovde, stariji sam, ali se ne plašim. U svako doba, kad god dođeš, ali povedi to debila kretena koji te je poslao vamo i dođite vas više da, a probajte, rekao, da spustite ruke na ogradu, da mi srušite ogradu ili šator, pa ćemo onda drugačije da razgovaramo. Rekao, ova nije pretnja, ova mi je obećanje. Znači, ne diram nikoga, miran sam, a kome dirne, braniću se. Prema tome, rekao, nemoj da mislite da sam se ja vas uplašio. Ja se ne plašim, rekao, takvi kišni glisa, ako što si ti, nemaš 40 kila, rekao, te, šta ćeš ti, rekao, bre. Beži, rekao, bre, balavče odavde. I on krenuo i rekao, ne zaboravi što sam ti rekao. Vrati se da porušite mi šator i ograd, ali rekao, povedi tog junaka koji te je poslao vamo. To su sitne cinkaroši, ovi pandurski jajarice. Ma jajare, klošari, bre, obični bitange. On ima 21-22 godine i on meni našao da glumi nešto o nekog batinaša, tu se talasa. He, misli se, kretenu mali, pa ja sam takve preko cipela prebacivo 80-ih godina i sazvao se ne plašim. Nemoj rekao da se mi starci pokupimo ovde, pa da vas ganjamo, tesan će vam Beograd bi nešto smetno na ulicu, bre, da izađete. To su neke šifre u glavi, razumeš, bolesnici koje UDBA skuplja, da onda ljudi se uopšte ne organizuju više, gle god se kreneš nešto radiš, pojave se to, tona budala, tona, sa dijagnozama. A čekaj, oni misle da se njih neko plaši. Znam, mislim da, pretpostavljam da znamo ko su ti. Pa, otprilike i ja znam, ali... Tako da, polako. Saznaće se. Polako, ništa nije problem. Mene što su dirnuli, dirnuli su u osinje gnezdo. Tačno. I to da vam kažem, debili kreteni, dirnuli su u osinje gnezdo. A te što si mi pomenuo, ti majmune,
retardirani. Da ti koji dolazi, koji me snimaju, da je pazi, možeš da poljubiš mene i te koji mene snimaju donja leđa, majmune, jedan rek. Pa ti nisi svestan, bre, šta radi? Ko se od vas, ko se plaši vas, bre? Ko komarci zujite ovde, šta je, bre, s vama? Da, misle, ako stave kapuljaču i, idi, i onaj, kako se zove, masku, da su opasni. Ma, su oni kriminalci neki. Ma, ko se glume, znaš, oni su sad kao neki tu batinaši. E, izvini, poručuje Srđan, dobit ćeš štab za snimanje. E, hvala Srđane, lepo. Baš da i ti treba. Snimaš. Pa ja da snimam, pa normalno. A rekao sam, pozvao sam, neka dođe, nek probaj da mi sruše nešto ovde. Budu li mi stavili ruke na ogrenu? Ja ne spavam celu noć. Preko da naspavam noću sam udar. Pa nek izvola, neka dođe. Ja se njih ne plaši, izvolite. Junaci, ali povedite tog šefa vašeg umišljenog. Da, da, novog. Samo šef da se pojavi, da. Samo on nek se pojavi, nek on dođe. Taj umišljeni novi Velja Nevolja, ali šta je već umislio, ko je? Mi ste rekli, vas kretena, komaraca, kišni glisti, ne znam, jajara, slina, obični. Ko se bre vas plaše, ste vi normalni? A, izvinite, Neša već ima Čekić, tako da, jel tako, Čekić imaš? A, imam. Imaš pa, Čekić, znam pa, da si nešto ovde radio, pa zato tako pa, da. Pa imam tu alat, moram da imam. Ojačan šator, izvinite. Ja sam rekao, ne, ma za njih mi ne treba ništa. Ne, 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 ne za njih, nego za ove potrebe tvoje. To da, ima za moje potrebe, to normalno. E, sad jedno pitanje, da li znaš da je Albanija i Kosovo su ukinuli granice između sebe, da, pa neki dan perfidno? Da, danas sam pročito nešto što ste vi objavili. Da. A gde je to u javnosti, nema nigde? Nema nigde, pa samo je Vučić klimno onako glavom, to je ono pedersko njegovo ispod tepiha. Pa to je. Razumeš. Ono kukavičko. A nigde nema objavljeno to? Da. Nigde nema, ali nigde nema ni da se pobunio. Pa nema, onda se pa, buni. Pa gde će Šiptar da se buni, bro? Pa to nema odgovara. Ja. A tako se stiče ti jajara mali slinavaca, umišljenih batinaša. Samo vi dođite ovde, pa će Čiča da vam objasni neke stvari i da vas vaspita kako se ponaša prema starijim ljudima, kako se razgovara. Tera ću vas malo da trčite ovde po parku i da puzite ovde po pa da se rekreiraju, kondiciju da im nabiješ. Da se rekreiraju malo. Pošto niste služili u vojsku, pošto ste retardirani, ne vjerujem da ste sposobni ni za vojsku, a Čiča će malo da vas vaspita, kad vas roditelji nisu vaspitali. Tačno. A ako mislite da se ja vas plašim, ja, jadni ste vi bedni. Niste vas plašim, ni tog vašeg šefa koji vas je poslao. A dovedite sljedeći put vašeg šefa, da se ja i on upoznamo, ako se ne poznaju. Pa malo da i on radi ovde fizkulturu. E, u Bosni sam pročitao negde ukinuli COVID propusnice i obaveznu vakcinaciju od 20. decembra. A. To sam pročitao, da li će biti, ovaj, ne znam, ali vidim neko je ovde pisao, tako da... Pa, vidjet ću. Tako da, što kaže, ti provokatori, tako sitne jajarice, te što idu glume nešto, idu provociraju ljude po ulici, kad njih skupe se, znaš šta oni misle, pa nisu svesni jadni šta možda i snađu. Lako. Uvek batina ima dva kraja, to moraju svi da znaju. Ima kraja. Ja sam rekao, ja nikog ne diram, a kome dirne, Boga mi, braniću se. A ako ti misli, taj klošar i sinoć i ti njegovi šefovi i ti, što on kaže da su jaki i snažni. Ako misli da mene može da uplaše, pa neće ti mu uplašiti klošar i sigurno. A da bi se uverili u to da vas se ne plaši, dođite, probajte da mi srušite šator ili ogrežu. Pa ću da vam pokaže Čiča onda kako se branim ja i kako branim ovu moju imovinu ovdje. Jer ja sam ovdje u protestu kao ratni veteran i ne bojim se nikoga. Možete dovedeti i policiju sa vam. Ne plašim se ni njih, ne plašim se nikoga. A naravno, bre, ko se još plaši policije, to su obični, da ne kažem što... Ovo, a u subotu, jel će biti neki skup nešto? Jel... Pa u subotu je pozvan ovdje između 12 i 1 sat, znači... Upravo između 12 i 13 časova ovde kod posmatračice sa Kajmakčalana da dođu ratni veterani, vidim dosta ih je potvrdilo da će da dođu, da stanu između naroda i policije. Jer što kaže, i oni i svi mi smo potpisali zakletvu da ćemo braniti ovaj narod. I normalno da ćemo ga braniti. Ali u zakletvi piše, branit ćemo ovaj narod ma ko god da ga napo. Fizički ili bilo kako, znači. Ta zakletva kod nas stoji još uvek i ispoštovat ćemo u subotu. Vidjet ćemo šta će biti, neću da iznosim dalje ništa. Ne, ne, naravno, nego samo ovaj, negde sam spoče,
ovaj video, pa rekao za slučaj neko ko gleda veterana iz Beograda da zna da ćete imati to skup vi. Pa već je obavešte da dosta veterana koji su potvrdili dolazak u subotu, tako da, to kaže, koliko će doći ne znam, to ćemo vidjeti u subotu. Uglavnom obavešteni i dosta ratnih veterana je potvrdilo dolazak, tako da vidjet ćemo šta će biti i kako. Ne volim unapred ništa da... Da, pa ne, samo Bog zna šta će biti. Ne znam, ma nema šta da iznosiš, to šta god da planiraš, ne znamo šta će da, biti. Da, ja ne volim nikad da planiram ništa unapred, mogu jedno da budem siguran za sebe. Ti si tu pa si tu, da. Ja sam tu pa tu, a da planiram nešto da govorim, bit će ovo, bit će ono, ne mogu napred ništa, jer nikad ništa nije sigurno. Tako da, uglavnom, pozvani su veterani, pozvao je čovek koji je bio pripadnik vojne policije, bio je na ratištu na Košarama, on je pozvao ratne veterane ovde, tako da u subotu će doći ovde, kao što sam rekao tu, kod Asmatračice sa Kajmačalana, doći će tu, pa ćemo vidjeti dalje kakvi su planovi, šta će biti, tako da... Važi, evo, samo nešto u vezi protesta, ja da kažem ovih. I ljudi, pojavili su se snimci, znači, tipa nešto, e, prskaće vas plavom masom, nekim plavim otrovom, pustite te fore, znači, pa ovi, pa oni, znači, mi smo na protestu, znači, mi protestujemo zbog sveopšteg stanja, prevashodno zbog ova dva zakona. To Antifa organizuje, ovo je organizuje, ono je organizuje, to samo UDBA radi i UDBA nas tera sve da se što više delimo, znači, to Antifa, ima Antife, ali 10 ljudi, Soroševih 10 ljudi, ovih 10 ljudi, a naš ostalih ima 5.000, 10.000, 200.000, nebitno. Znači, batalite te priče, bit će prskanje, bit će ovo, neće biti ništa. Ako veliki broj ljudi izađe na ulici, neće biti ništa. Nikakvog prskanja i te udbaške fore, batalite se tih priča i da mi šaljete u inbox te priče, neki tamo mentol, to je za mene mentolčina, je rekao kao nekim plavim gasom će da nas prskaju to. Dajte bre ljudi malo, imate po 50-70 godina, a slušate gluposti, znači sad će oni nas specijalno da prskaju tamo, neće oni ničim da nas prskaju, treba što više ljudi da se skupi, da se sabere, da se to uradi šta treba da se uradi, to je to. I da ova debilčina žvalava, ovaj velikoalbanski izdajnik, da jednom shvati da ne može da radi šta hoće, korak po korak. Drugi challenge, moram ovako, znači, ja sam danas napisao status, Aleksandar Vučić je psihički obolela osoba. Svi treba da napišete statuse, što više miliona ljudi napiše da nas sve tuži. E, to dolazi do njega, njemu je jako bitno šta ljudi pišu po internetu, ali najviše ga nervira kada mu neko kaže da je bolestan, da je psihički oboleo. Tako da, nije vam teško, ne izuzima puno vremena, eto, to vam ja, znači, zahtevam od vas, molim vas da napišete tako, Aleksandar Vučić je psihički obolela osoba, i što više i više ljudi da napišu takav status, ne da dele moj status, nego da napišu sami na svom profilu status, jer njega to najviše boli. Srđan i ja smo vam dokazali da je on psihopata pod broj 1 i da ćemo samo tako što ćemo ga izludeti skloniti sa vlasti. Drugačije ne možemo ga skloniti sa vlasti. Evo, Neša, ovaj, nego to sam teo kažem da ne zaboravim. U 9 Srđan ima live, budite tu u 9. Evo Neša još, tako će kažem. Tako je ovo tijaco što si rekao. Ljudi, ne nasedajte na te lažne informacije, dezinformacije, jer probaju, ja sam pročitao juče kao neki će se neki lila bojama da prosipaju po kolima ko bude izašli na proteste, blokade. Nemojte ljudi da nasedate na te provokacije. Zna se ko proba to da uradi da bi zaplašio narod ili da ih odgovori da izađu na proteste. Nemojte nasedati na te priče i provokacije. I zna se ko radi, kom je u cilju da suzbije taj protest, da se ne bi održao u subotu. Tačno. Znači, UDBA i Vučić. UDBA i Vučić. Znači, budite organizovani, pazite jedno na drugo, gledajte leđa jednom drugom. Spremite pazite, za snimanje ove štapove. Spremite se za snimanje štapove i ostalo što imate. Telefone obavezno, normalno. Tako da, nemojte da verujete u te gluposti koje objavljuje neko će prska ovo, neko će prska ono. To zna se ko radi da bi zaplašio narod ili da unese paniku, razdor. Znači, budite složni, skupite se, izađite slobodno na proteste, na blokade, već šta bude. Nemojte da dozvolite da niko unosi paniku i dezinformacije među vas, ne verujte u to. Znači, evo ja vam kao ratni veteran poručujem, slobodno izađite,
Niko ne može da vam zabrani pusta, vi imate pravo da, da se krećete, da še... A na kraj krajeva, danas je video sam izašao neki broj u slučaju da želite da prijavite da vas neko blokira ili da trpite neko nasilje, znači nasilje spada od svakoga, bilo ko, znači da vas maltretira, da proba fizičko, psihičko nasilje, zovite svi onaj broj pa da vidimo šta će oni da rade. Znači imate pravo da zovete taj broj, ako vas neko psihički, fizički maltretira ili vas blokira da ne možete slobodno da se vi krećete, što imate pravo po ustavu na protest, znači svi navalite, imate telefone, zovite taj broj, pa da vidimo šta će da urade. Uglavnom, bitno je da budete u subotu složni, da pazite jedno na drugo, gledajte iza leđa jedno drugom šta se dešava, budite oprezni ko se kreće oko vas, možda ovi umišljeni batinaši, ova balavurdija možda se pojavi i tu, tako da... Uglavnom, bitno je da budete složni u subotu, da ne nasedate na bilo kakve dezinformacije. Izbacili smo i lokacije gde sve za sve koje znamo, dodavat ćemo još dodatno sve treba. Tako, do sad je 40.000 ljudi videlo to, tako da ono što mi znamo, što nam je rečeno, opet nismo mi organizatori i nije bitno ko je organizator, bitna je ideja. Znači mi bitna se protivimo ideja, ovom da. Diktatoru i ovim, ova dva zakona koje će da potpiše on. Koje samo laže, bolesna budala. Ne. Tako da, što kaže, bit će tu u subotu, ne mogu da kažem tačan broj, ne znam, bit će tu i ratni veterana koji će da idu na protest i stače u zaštitu naroda, između policije i naroda, pa sad i pozivam batinaše, gospodi, izvolite pa krenite na ratne veterane, pa da vidite onda kako će ratni veterani da vam odgovore što su umišljeni batinaši. Tako da, ako krenete na ratne veterane, znajte da svaka akcija povlači reakciju i bilo ko znači da vas napadne, ne mogu da kažem koji broj će ratni veterana biti, ali bit će ih tu, tako da bitno je da budete složni, da ne nasjedate na provokacije. Ako neko proba fizički da vas napadne, po ustavu imate pravo da se branite, imate pravo da snimate sa telefonom normalno i ne zaboravite, kao što je Srđan rekao, podignite malo ovaj selfie štab gore da možete dobro da snimate, znači i tako. I obavezno onaj transparent ako imate na drugoj ruci. Da, i transparent u drugoj ruci, još bolje. Onda ste sigurni 100%. Onda ste sigurni, jer te kukavice ti nazovi batinaši, oni kad vide da ih neko snima, onda beže, pa im neće pomoći ni maske, znači. A još kad vide transparent u drugoj ruci, onda tek... A još kad vide transparent, onda će tek biti, znači. Tako da, bitno da što više naroda izađe u subotu na ulice, eto ja što kaže, kao ratni veteran vas pozivam. Svako po ustavu ima pravo da proteste, da se šeta, da... A ti, nazovi batinaši, ne znam, i oni imaju pravo da se kreću i da budu kreteni. Niko im ne, pošto jesu, znaš, ne brani da se kreću. Niko im ne brani da se kreću, ali u slučaju da pokušaju fizički napad kao ono što je bilo u Šapcu, ljudi, znate šta vam je činiti. Telefone dignite sa vašim selfie štapovima, snimajte sve da imate dokaze, ko su, šta su. Pa kad ovaj Vulin koji poziva na nasilje da policija primeni silu, pa kad on ode u zatvor, pa njegov gazda kad ode u zatvor, ove šizofreni psihopata, pa onda dolaze na red i ti batinaši. Zato snimajte sve da se zna ko su i šta su. Pa tamo na robiju, pa nek se druže zajedno, onda tamo nek glume tamo velje nevolje batinaše po zatvoru. Ja nisam imao tu čast da budem u zatvoru, ali verovatno vole takve koji se magupiraju, vole batinaše po zatvoru. Pa pogotovo policiju vole onako, pogotovo u zatvoru. Pa, to im ide. Izvolite, što kaže. Uglavnom narode, što kaže, bitno je da svi budete složni u subotu, ne dozvolite da nasedate na koje kakve priče, dezinformacije od ovih, od onih, tu će biti raznih grupacija koje su naravno po zadatku će da objavljaju svakakve dezinformacije da bi što manje ljudi došlo na protest. Ne nasedate na to, nego izađite, što kaže, ovo nije borba za nas pojedince, nego za celu Srbiju i za sav narod. I da taj Rio Tinto, ti trovači moraju da se gube iz Srbije, nek idu tamo, a mogu da povedu i ove koji su im dozvolili da budu tu. Nek povedu i njih.
Tako da, narode, samo složno i hrabro, bez panike, budite mirni, što kad nemoj da se plašite nikog, da se paničite, pogotovo ti batinaša mali jajarica, ako se pojave, to balavurdija, to možete ponesti neku flašicu sa mlekom i suslu da im dodate, ako se pojave, nek piju malo mleka i tako. Dobro je da ponet malo neku flašicu, suslicu sa mlekom, pa neka ljudi malo, deca, to jest nek malo popiju mleka, nek se počastite ih. Tako da kaže, eto, pozdrav iz Pionirskog parka, a ja ostajem dalje, noćas sam budan cijelu noć, čekam te strašne batinaše koji će da mi sruše šator i ogradu. Evo, ja ih čekam. Danas sam se odmorio, dobro spavao sam. Evo, ja čekam ih noćas, pa neka dođu. Da ih počastim onako po domaćinski kako treba. Da ih tiče malo vaspita kako se ponaša prema starijim ljudima. Eto, toliko od mene. Hvala, Aco. Pozdrav za Ujedinjeni narod Srbije. Pozdrav za sve gledalce koji ovo gledaju. I samo kažem, neka nam je Bog u pomoći svima. Od danas pa nadalje, pa i u subotu, pa i dalje, vidjet ćemo šta će biti i kako će. Važi. Eto, toliko od mene. Pozdrav svima za UNS. Pozdrav Srđanu i spremi se za snimanje u subotu, Srđane. Tako da, pozdrav još jednom svim gledalcima Ujedinjenog naroda Srbije. I ako Bog da, vidimo se u subotu. Da će Bog. Bože zdravlje, da će Bog. Toliko od mene za sad. Važi naš. Ništa, ljudi, čuli ste Nešu koji je imao problem sa tim jajarama, sitnim pandurskim cinkarošima. Pretpostavljamo ko su, ali aj sad ne možemo da tvrdimo. Da se ban u nas svih, da te fore što imaju s pandurima i kombinacije, da s nekim, na nekom drugom to rade, jer ja neću da pričam ništa, niti ću kome da pretim, ali ima da se zapanjite u jednom trenutku, tako da ljudi, sloga biće poraz vragu, Srđan je u 9 večeras, pa se vidimo.